Da li je sanjate? Koje je boje? Kakve emocije budi u vama? Možete li bez svakodnevne konzumacije? Da li eksperimentišete? Buka, rasprava, vika, škripa, sudaranje i onda na sve to muzika. Nesebično deljenje svog talenta užurbanim prolaznicima koji se od svojih obaveza i misli ne obaziru preterano na umetnost koja im se pruža. Zato ova epizoda govori o uličnim sviračima. Red je da ih malo bolje upoznamo. Ja sam Zorica Pajić, imam 23 godine, na ulici sviram već 4 godine, sviram i pevam. Zovem se David Jerković. Moje ime je Vasilije, imam 18 godina. Ulični svirači pred svih početaka, početak pred početka, tako su zapravo svi počinjeli. Između ostalog i ja sam zapravo jedan od tih koji je počinjao pre 50 godina, isto svirajući na ulici. Sećam se da sam tu ovako svašta tu nešto razmišljao dok sam počinjao. Šanse treba stvarati. Svako može biti ili postati vaš simpatizer, tako da ako publika ne kupuje karte za vašu predstavu, neka vaš talenat pronađe publiku. Naravno, ako imate dovoljno samopouzdanja i smelosti da izađete na ulicu i tamo brusite svoju veštinu. Što se mene tiče, samo prvi put sam imala taj problem. Ajde, kažemo, eventualno drugi, treći, ali to je bilo to na početku. Posle sam shvatila da je to isto kao da neko izađe na ulicu i prodaje svoje slike. Isto kao da neko izađe na ulicu i prodaje kukuruz. Neko nešto radi u javnosti i mora da bude spreman na to da će ljudi želiti da ga gledaju, da ga komentarišu. Pa, zavisi od osobe do osobe. Za meni je trebalo mnogo smelosti i mnogo privikavanja, minimum mesec dana, ali mi je to mnogo značilo u nastupima kasnijim, dakle na klasičnim koncertima, jer sam se kompletno oslobodio treme. Kada sviraš mnogo na ulici, shvatiš da je sve to prolazno i da bilo kakve greške su prolazne i da ljudi zapravo uživaju u trenutku. Ja kad sam tek krenuo da sviram sam imao tu tremu. Ali onda kada uzmeš gitaru i počneš da sviraš, onda prođe sva ta trema, jer ti se onda udubiš u muziku i ljudi, uglavnom dobiješ baš dobre reakcije od ljudi, tako da to dalje tera da sviraš i nisam imao nikakva neprijatna iskustva, sva iskustva su bila baš onako lepa. Onda postoji ona druga svest o tome, jeste da ljudi ne razmišljaju uopšte o toj smelosti. Ljudi samo to rade iz potrebe, neki nažalost, eto, to im je u njihovoj glavi poslednja opcija. I onda to rade samo da bi zaradili bez nekog, kako da kažem, davanja to emotivnog, bilo kog. I onda imamo veliki spektar uličnih muzičara. Ulica može da bude surova. Pored hrabrosti za nastup gde odmah čuješ kritike ili pohvale, potreban je jak motiv. Egzistencija, dodatna zarada, želja za iskazivanjem talenta. Nada da ćete neko uticajan čuti. Dodatni izvor prihoda, radim u slobodno vreme, a i pored toga radim to zato što volim da sviram pred ljudima. I kad nemam slobodnog vremena da sviram u Knezu, ja sviram po kafićima, tako da ovo je samo dodatni nastup. Moj motiv je sada prerastao u novac. Postoje neke druge stvari koje želimo, nemaju veze sa ulicom. I onda da bih sebi obezbedila to na najkraći i lakši način jeste sviranje na ulici, jer ja ne odgovaram nikome. Prosto za kratko vreme uzmem dovoljno para da mogu da idem dalje i to mi odgovara jer nisam ograničena vremenom i prostorom. Ali veliki deo toga jeste moja želja za izlaskom među ljude. Ja želim da me ljudi čuju, ja želim da me ljudi slušaju kako pevam i kako sviram, zato što je to ono što ja radim, to je ono čemu sam najbolja i želim to da podelim s drugima. Pored takmičenja i nekih festivala, nemamo neku veliku platformu na kojoj to ljudi mogu da rade. Ulica je veoma surova, ali je takođe jedna platforma za to. I možda najbolja škola. Veoma dobra škola,
da, i smatram da svako ko ima smelosti i ko ima kome je interesantno da proba nešto tako, treba to da uredi, jer će naučiti neke stvari o sebi koje nije znao do tada i steći će neki drugačiji način pristupa uopšte sviranju, pevanju ili glumi ili igranju, drugačije veoma nego na sceni sa mikrofonom nego ovdje. Zato što volim. Ranije nije bilo tako, ranije su to bili neki dodatni prihodi, ali među vremenu smo poprilično zavolili sada prosto, kako da kažem, nekada i ne možemo da ne odemo da sviramo, čak i ako nam nije potrebno. Tako da, da, iz ljubavi. Da li istražujete pesme ili se držite proverenih numera? Mislim da muzici, ljudima i hrani uvek treba dati šansu. Mogu da oplemene život. Pošto je ova epizoda o muzici, reći ću svoj stav. Smatram da bi bilo šteta da život prođe, da ne otkrijemo što više harmonija. Kubite 3 do 5 minuta, a možete da dobijete mnogo. Pesme sam čula od drugih ljudi koji su svirali pre nego što sam ja počela. Nastavila sam da ih sviram. Prvo sam počela sa tim nekim ljudima koji su mi jako dragi, koji su pre mene počeli da sviraju na ulici. Od njih sam te pesme nasledila. Njih sam nastavila da sviram jer ih ljudi znaju, ljudi ih vole. Ali povremeno ubacujem po nešto novo što se meni sviđa. Nekada nešto prođe, nekada ne. To je uvek eksperiment, tako da sve pokaže vreme. Pa ne znam, to se ja pitam. Ne znam, ja slušam baš dosta muzike. Što god mogu, naučim da sviram. Imam miks i bluza i indie muzike i svega živog. Tako da sviram kako se osjećam. To su sve testovi. To su sve testiranje i testiranje se obavlja baš na ulici. Kada dođemo, predstavimo neki nov repertoar, vidimo da li ljudi uživaju ili ne. Evo sada smo, na primjer, odlučili da izbacimo poslednje 4 numere koje smo izveli jer vidimo da ne funkcionišu, iako se nama možda sviđaju lično. Želim da probam da dokažem svoju teoriju da je veoma bitno ono što slušamo i da možda zbog muzike imamo poseban ritam u koraku. Pažnju na klasičnu muziku, znači nešto što ovde na ulici nikada ne bi prošlo. To je estonski kompozitor Arvo Pärt. On je kompozitor klasične, kompozitor duhovne muzike. Ne znam, on je meni jako drag, jako blizak, njegova muzika zapravo. Ko voli duhovnu muziku, ko voli tako malo ne klasičnu muziku, može da eto potraži na internetu njegova dela i da uživa ili ne uživa u tome. Pa ja volim neki trenutno slušam neki stari rock kao Jimi Hendrix, Doors i tako to. Ali pored toga slušam baš svašta i nekako opet zavisi kako se osjećam i onda slušam sve živo. A od domaćih? Domaćih baš slabo slušam. Uglavnom mi vrtim ovo što sviramo, zato što mnogo sviramo, ali ne znam, ja kažem, slušam ekstremni metal, a pored toga slušam i pop, šta naiđe na Spotify trenutno, volim da otkrivam novo, najiskrenije, šta mi naiđe na nekoj playlisti ili ne znam šta, ali od popa slušam šta ja kažem, Billie Eilish trenutno, na primjer. Zaista mislim da tu treba u stvari izdržati u toj priči. Tu se u stvari najbolje vidi u stvari da li privlačiš pažnju ili ne i da li zapravo ima nešto u tebi da bi ljudi makar i slučajno skrenu im pažnju i da bi te pogledali i da videli šta ti zapravo radiš. Važna lekcija je naučiti ceniti trenutak. Ovi mladi ljudi svojom muzikom pokazuju dušu, zanos, hrabrost, puštaju nas u svoje svetove i beskrajno sam im zahvalan na iskrenosti. U stvari, šta će na mesto gde daroviti mogu da pokažu ono što umeju i gde ih nećemo osluškivati u trku, jureći svakodnevicu i obaveze. Važno je da se megamarketi i tržni centri grade. Dobre.
To nema sada ni narodne prave muzike, ni zabavne, ni nike majke Božije.